On priča o klipovima o tebi, bre. Dobro, kako ona može da kaže da se ne priča? A poslije kad sam došao tamo, odmah mi je rekla Jelena, jel se zove žena od Ivana, kod pušione, a Samire, zakasnio si, propustio si neke stvari, pričalo se o tebi. A ti si otišao tamo. Zajebavaju te, bre, budalo, jedna, pa na što ti ja ličim? Na što ti ja ličim, bre? Pa šta se za mene zakačio, ti pitam te ja sad. Šta se zakačio za mene? Ništa, eto. Sti normalan, bre. Što se dereš ti sad? Zašto imaš potrebu samo... Pa šta mi palamudiš ti meni o klipu, si ti bre realan, bre, niko te o klipu nije pomenuo. Podigli su te da prokomentarišeš moj stav. Kako sam shvatio to? Shvatio sam... Ja sam pa šta me kurac boli, ti shvataš sve vreme kako ti hoćeš, bre? Ti sve vreme shvataš kako ti želiš. Ne shvatam kako ja želim. Molim? Ne shvatam kako ja želim, nego shvatam kako ovdje sam smatrao, pogrešno sam protumačio. Opet isto imamo, dobro, pogrešno si protumačio, 94. put, dobro i? Što se tiče ove situacije, čekaj, je bio ovaj videoklip. Ja sam shvatio da ono kažeš, ono kao, jer nisam čuo u početku tačno što se priča, ali je bilo mene sad ono neko da impresionira sa nekim stvarima i ostalo. Ono, shvatio sam otprilike kao smiješno ti je to na način na koji sam ja, da kažem, se ohodio, udvarao te. To sam ja tako ukapirao, jer nisam u početku čuo. Pa ja sad govorim, ti shvataš stvari kako tebi odgovaraju, kako ih ti vidiš. Niko o tebi nije pričao. Ja sam s Ivanom Marinkovićem tu pričala pola sata. Sedela na garnituri i pričala pola sata. Nigde nisi pomenut. Sve od Samira nije pomenut. Aj sad reci, kako ja onda mogu, naravno šta da sam... Šta me kurac boli? Pa protumačio sam tako, nisam čuo prvi početak. Ili onda je rečeno, to i onda je mene ustala. Što ću da mislim o kome se priča? Ne priča se o... Što ti misliš da si ti moja tema? Da idem po kući i pričam o tebi, bre. Gde ti živiš, bre, šta je, bre, ti? Ja te sad ozbiljno pitam, jel ti sad počeo si da vozaš neku priču, reality nisam priču? Nisam uopšte da vozam, boli me briga, sutra da izađem, ja sam svoj cilj postigao što se tiče mene i boli me briga ođe za igranje reality. Kako si mogu da zapričaš da si u klipu pričao o ja tebi, sam u svemu ovome bio iskren i na ti način si podignut samo i sečen je samo onaj deo koji je tebi nametnut da ga prokomentarišeš. Šta misliš o Mileninom stavu ovdje. I to se radi namjerno. A ti moj razgovor s Ivanom Marinkovićem nisi niti čuo, niti slušao. Niti te bilo ko bilo gde pomenuo. Kažem ti, znači prvo nisam... Šta me boli kurac šta mi kažeš? Pa, ja tebi objašnjavam. A ti opet govoriš da si sebe našao u klipu, bre. Budaletino! Pa logičan je bilo da tako razmislim kad mi je ustalo... Tebi je sve logično, bre, ovdje, bre. Šta ti je logično? Šta je logično? Nema te u klipu, bre! Uzela te usta, nisam u klipu! Dobra, ali opet kao i sve, ti sad hoćeš da generalizuješ to. Ja ti kažem, juče kad smo odavde otišli tamo... Ti si podignu da prokomentarišeš moj stav iz klipa, tačka. U redu. Gde si sebe našao tu? Ako si se pronašao, to je tvoj problem. Rekao sam gde sam sebe našao. Ponovo tvoj problem. To je tvoj problem! Ali ne možeš da kažeš, sad ti opet hoćeš kao mnoge stvari da generalizuješ i da kažeš da me ne pominješ nigdje. A ja ti kažem, poslije ovoga ovdje, kad smo imali učer onaj razgovor, kad sam otišao u pušionje, sam otišao kasnije od tebe, prvo što mi je Jelena rekla... Pa debilu, zajebavaju te! Cela kuća te pita, bre! Neću samo da razgovaram kad tako reaguješ, jebote. Kako da reagujem? Sa svima u kući normalno pričaš, ja ne mogu da popričam. Šta da mi pričaš? Što te Jelena pitala? Kodra sam ti sve živo povijel. Ti bre normalan, žena te zajebala kao, e Samire, sad si došao, sad si propustio priču. Sprdaju se s tobom. Pa evo ti sad nisi iskrena. A poslije 5 minuta sjedan za 100 i Sneža Kušadasi kaže, evo sad će kaže da ide ovaj tvoj klip Samire, pričala nam je kuma. Sneža Kušadasi... Za stolom gdje sjedimo, nisam ja pričala s njom. Jesi ti bre normalan? Jesi ti normalan? To mi je rekla života. Ti si bolit za lečenje. Života mi to mi je rekla. Ti si ozbiljan bolit. U pušioni se pričalo o mene. U pušioni se pričalo o mene. A otkud Sneža Kušadasi u pušioni? Čula da se ovdje desilo, šta se desilo. Ti si bolestan, jebote. Ja ti kažem šta je rekao. Sneža ti je rekla da će izaći klip. Juče ono, kad smo sjeli, ona kaže... Ljudi, jel vi slušate ovo? Ja rekao, neću. Ovo je ludi, šta je šta, majke ti mi samo kaže, jel ovaj nenormalan.
Sti bre lud! A sad ću da pitam Jelenu šta je... Pa jebala te Jelena i Snežaku, šta da si ti rekla izaći ti klip? Pa naravno! Drala sam se čula cijelo dvorište bre! Dobro, ajde onda, kad bude tako. Rekla ti Snežaku šta da si... Dobro, najbolje je da ne komuniciram, da možemo da komuniciram. A ja sam tebi rekla da ja s tobom ne komuniciram. Prvo, normalno ne umiješ da razgovaraš. Šta imam s tom da pričam, uopšte sam ti rekla da ja s tobom ne komuniciram. Dobro, šta se dereš na mene tako jebote, kao da sam ti pobio sve živo na svijet. Jesam ja tebi rekla da ja s tobom neću komuniciram. Rekla si? Rekla si. Pa sad si krenula pričaš sa mnom i ti očekuješ da ja učutim. A šta sad čekaš? Da ti kažeš, ti imaš ja da učutim, jel? Ja sam izašla iz kuće. Ti stojiš i blebećeš sa Bojanom. Rekla sam ti samo. Ako ćeš da blebećeš sa tim moronima koji mi kosti gricaju, znači blebeći, mene ne spominji. To sam ti rekla. Ti meni na to govoriš, ja Bojani objašnjavam. Ja imam pravo da ti odgovorim na to. Samo sam te, ne moraš da mi odgovaraš. Pa ne, nego ćeš ti da kažeš, ja neću, jel? Ja istina... Rekla sam ti da me ne pominješ! Bog. U redu, brate, ajde. Šta me pominješ s Bojanom van stola, bre? Pa da vrati, ti se neću ukrajati. Ti ne umiješ da razgovaraš prije svega. Što me pominješ s Bojanom van stola? Jel sto služi za te debilizme? Šta ćeš ti s Bojanom van stola pričaš, da pričaš, uopšte me pominješ? Zbog čega? Da joj kaže neke stvari što sam ostao nedorečen. Jel ovaj čovjek, samo evo kaže, jel normalno? Evo, a zove treba završiti komunikaciju. Ja sam s njim završila komunikaciju, ja sam ga samo... Zavire, stupno onaj... Ja sam ga zamolila. Da ona neće, ne trebaš imati ustavljanju komunikaciju. Pazi ovo, ušao sam ovdje. Moja namjera, kao što je bilo juče i prije nekoliko dana, da sa njom ne komuniciram. Poslije svega, nemamo šta da komuniciram. Ulazim ovdje, ona mi se obraća. I ona očekuje mi kaže... Ili neki korektan odnos da imate. Ona očekuje da mi kaže rečenicu, to što ona misli, a da ja ništa ne odgovorim, nego samo da očekujem. A stani, jer se možeš od ljubi izgasti emocije. Kako me to pitaš? A kako sam ti se... Pa nekako da ih gledaš drugi način. Slušaj, ti kažem ti, ne kupujem kola ili prodajem prvo to za stvar. Ali stani, neki drugi način da ih gledaš. Ma sve, manje mi se ovako sviđa s tvojim ponašanjem. Izlazim... Svatak, da imate korektan odnos. Za ženu saslušaj. Pa ne, nego mi se isto sviđa. Slušaj onako ovo. I ovako kad se derinjava. Pa dobro, da, kurac, zato ti govorim. Ne možeš imati isto onako. Na to sam mislila, da imate neki korektan. Stani da ti objasnim. Ja s njim neću nikakvu komunikaciju. Onda ne... Ja sam iz kuće izašla i pošla u Vešeraj. Da dođe Marko, tamo nam je ostao ovo platno. Dobro. Treba matura, piše platno za Elitoviziju. Izlazim, ne očekujem njega i Bojanu stoje priče. Sad, jeli? Sad. Sad ulazi čovjek u kuću, ja mu kažem, šta god budeš pričao sa Bojanom, sa Lakićem, ali sa Lady Di, sa Kušadasi, stani da završim. Mene, moje ime ne pominje. On mi go objašnjava, da on Bojani objašnjava. Bojani objašnjava tamo. Za to što je tamo napala i napala da mi je davala lažnu... nadu i ostalo. Ma ne treba sad joj da komunicira. Kako sam rekao i onda sam izašao da kažem da mi nije davala lažnu nadu, da potvrdim to i neke stvari što sam ostao. Ti ja ne li ovo veruš? On Bojani objašnjava. On Bojani objašnjava. Ne, nego objašnjavam, ne objašnjavam Bojani, nego ljudima da mi nisi davala lažnu nadu. Ovako, mene boli kurat šta ćeš ti ljudima da objasniš. Ja tebi da kažem jednu stvar, da imaš u vidu. Zašto sam ti uopšte rekla da Bojani ne pominješ mene? Bojana je neko ko će dok god bude bila ovdje da mi sedi na kičmi. Za razne teme, za sve što bude mogla. To radi se namjerom. Tvoje blebetanje i objašnjavanje, posebno mene i tvog odnosa sa mnom, ništa neće promeniti. Bojana će, jer je psihopata, i dalje biti na mojoj kičmi. Ne znam šta ti tu nije jasno. Samo sam ti rekla da u priči sa Bojanom, Lakićem, dozvoli da završim, glup si, pa video si, naravno da si glup i naravno da si došao s Bojanom se razjasniš, ali ti radiš šta ti hoćeš sa Bojana, Lakić, Kušadasi, Lady Di. Bilo kakvu komunikaciju tvoju da imaš, mene to ne zanima. Ja sam slučajno izašla jer sam pošla u gde su mašine. Nisam ja ni znala, ti stojiš ispred i pričaš s Bojanom, odakle to mogu da znam. Samo mene ne spominji. Šta ćeš ti da im se pravdaš? Kako ćeš ti to da objašnjaš? To je tvoja stvar.
Mene, ali opet i Dešić mene, ja moram da pričam. Mene ne uzimaju usta. Ako... Ja tebe dobro, ako dobiješ usta. Pitanje, moraš to. Ane, ako ona tebi, mene u tome što kaže, tebi, optuži Sneža, da kupuje kuša mir, da, si, upljuku, da se pravdam, ja odgovaram, ona riječ, ja riječ, i dođe do ovoga. Rećeš, mi nemamo komunikaciju. Od kada ti pričaš dere. Sa Bojanom? Pravdaš se. Što se pravdaš Bojani? Po ime briga za Bojanu. Ja a što sam... se pravdaš njoj? Ne pravdam se njom, Bojanu, nego sam poslao poruku da me nisi zavlačila. Ti možda ne veraš. Kako se to zove nego pravdanje? Kako se zove to nego pravdanje? Evo da sam ja sad izašla s Bojanom van kuće, mimo crnog stola i objašnjam Bojani da ti nisi radio ovo ili ja sam. Kako se to zove? Pravdanje. Kome nije se to bilo pravdanje. Kome se pravdaš? Dobro, zamorila sam ko je, te. Ko čuje, vidio ko čuje, shvatite da nije. Ja tebi ime, poruka. Ja tebi imene spominjem. To što te Ivanova Jelena rekla je, Samire, sad si došao, to se našalila žena, oni se šale. Nije bilo ni negativno, ni pozitivno, oboje se zajebavaju i ona i Ivan su takvi, non stop se zezaju šale. Bez ikakve bitne namere. Znači šale se, njima je zabavno što si ti izjavio svoje emocije, njima je zabavna čitava ova situacija. Druga stvar, kad ja dođem tu, Sneža, kuša da si. Dobro, bitno je da sve čuješ osim onih stvari koje sam ti ja govorila. Ali ne bi to bio prvi put. Bitno je da čuješ sve ovo što ti govore ljudi sa strane. Ali je bitno bilo također da ne čuješ ono što sam ti ja govorila mjesec dana. To je bitno. To je jasno kao dan. Dobro, to mi je sve jasno, to sam shvatio. Ako pokazao si šta ti je bitno. Pa sve, rekao sam. Naravno, ti je bitno, idi, objašnjavaj, obilazi, razumi, izanaliziraj kako su im to tebi rekli, pronađi se u svakoj. Tebi je Sneža kuša da si rekla, sad će ti izaći klip, ti bre nisi normalan. Lupila, postala živa. Što da joj ne javlja produkcija kad izlaze klipovi i kakvi? Ne, ali ti pričaš... To niko ne zna. A moraš i da saslušaš. Niko u ovoj kući ne zna kada će tebi izaći klip. Znam, ali moraš i da saslušaš ako pričaš. Objasni mi Snežu kušadasi. Možeš samo da pričaš. Objasni mi Snežu kušadasi. Ovdje smo vodili ti i ja polemiku kako smo vodili. Ušao sam u kuću, ti si prije mene izašao možda 5 minuta. Dobro. Ili više. I ja ulazim u šionu, ti izlaziš, tamo je Žana. Jelena i ne znam, možda je tu bila. Šta ja sad razmišljam ili Sneža bila. Pazi šta se mene dešava, govorim sa svoje tačke gledišta. Dolazim i Jelena isto izlazi iz šiona i kaže, a Samire, zakasnio si. Rekao, što sam zakasnio? Pa kao pričalo se nešto, u tom smislu, znaš. I ja kažem, šta? Kaže, ma šalimo se kao nešto. Ja kažem, pa dobro, svako šalima pomalo istina. I ona je nešto rekao, pola ima, pola nema, ne bi to nešto ne povezao. Odmah sjedan za sto, preko puta nesrećna Sneža kuša, da si sjedinom stalno. Nije nesrećna čim slušaš njena mišljenja. I sad kreću u klipovi i ona kaže, e, sad će tvoj klip, ona kaže meni. Ja rekom, moj neće, oće, čula sam, kaže. I onda ja povežem da se pričalo, jer ne bi bilo prvi put. Jedan put sam čuo da je pričala o meni. Kaka si ti budaletina. Kad sam ona rekao kako Bojan ne pričaš. Kad ja kažem da si budaletina, ti si teška budaletina. Si pričala put u pušioni kad sam ja rekao, pa bitno je da sa Bojanom pričaš. Ja s Bojanom pričam o levim stvarima, kad pričam? Kad je bilo? Života mi kad je bilo. Gdje leče se. Jednu stvar da ti kažem. U ovoj kući niko nikada pa ni Marko Đedović debilčino ne zna kada će izaći klip i koji. Ti nasjedaš na provokacije Sneža Kušadasi. Ko te jebe? Ko te jebe? Povezuj. Bravo. Top ti ide povezivanje. Sve ti ide top. Odlično povezuješ, super si se snašao. Jesi li Bojani pričala kad sam tere ja kada ne prilazi u krevetu? Sjećaš se bre, ono, pizdu, u pušioni. Ma teraj se bre u kurac. Teraj se bre u tri pičke materine bre. To se desilo, ja ti bre, kažem šta se desilo, ti ne kažeš teraj se. Ne možeš niko da me ubedi da si, znaš, da si, ti, da si budala, očigledno se sa mnom igraš ovdje realitija. Igra realitija. Jedi bre govna bre. Jedi govna. Nemoj da si me spomenuo, udarit ću ti nešto u glavu, diskvalifikovat ću se, pičko jedna u stranu. Nemoj ti mene da si spomenula i iđe da si pokušala da razgovaraš sa mnom. Pa distanciram se, ona je počela zadnji put da priča sa mnom. Da imate komunikaciju, ja sam ušao u pušionu, ona pitala... I to je...